I veliki pozdrav, dragi moji. Kako ste mi ovog jutra? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin satovi ili Salomon patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. 15:09 ekipa, moja lijepa, poštena, utorak danas, utorak. Koji je danas datum? Ja i ne znam koji je datum danas. 10:09 ekipa moja. Utjerali smo kamion u terminal ujutru 8 sati i evo sad je subota. Nedelja se ne računa, ponedjeljak, utorak, treći dan. Hajde, subota nije onaj, radila carna u Sarajevu. Mislim, radila je carna, ali ne znam što špedicija nije radila. Uglavnom kažu da onaj hoće da ukinu rad subotom, da bude odmah subota i nedelja za špeditere i carnike u Sarajevu. Možda će biti neki dežurni ovo ono, ali to vam ništa ne znači. Nebitno, uglavnom, jučer je ponedjeljak, čitav dan je kamion na carni. Nismo uspjeli završiti carinu. Evo danas čekamo da nas zovnu. Nadam se da će danas završiti. Kad će završiti, šta će, to vam ništa ne znam. Uglavnom, ja razmišljam da li da idem na carnu 15:09 ili da li da ne idem na carnu. Pa vidjet ću ako budem išao, iću, ako ne budem išao, neću iću. Šalim se, naravno, javit ću vam sve. Ne pada kiša što je najbitnije, ali moguće da će padat kiša. Pa zato mi se ide na crnu iz tog razloga da me Belma odveze s autom. Da se ja ne bi maltretirao kasnije s aeromobilom. Ako bude padala kiša, u stvari auto će biti svakako kod mene, mogu uzeti ja auto, ali onda moram ići po auto kasnije. Pa tako da ću najvjerovatnije otići u kamion dole i na carnu. Malo se po carni onda prošćuhati, utovar za Volkswagen će biti možda danas, možda sutra, to ćemo vidjeti. Evo, Belmina se spremila, evo. Abdurrahman je tek usto. E, moj bova, mić, prepačeš mi ljudi. Evo. Ne da ona više da se snima, kažem, nemoj mene više tamo da postavljaš slučajno. Eto, hoćemo to ići? Yes, sir. A ja kod tam sad rekao, da li da idem, da li da ne idem? Pa znaš šta, ti možeš otići kasnije kad te zovnu i ja ću onaj otići po auto, šta busem, dvije stanice, šta mi fali? Parkiraj negdje ondje na onom. A neću da na crno, šta ću? Na ode na crno. Hajde onda. Hajde. Nemam vremena. Hajde. Hajde, sine, za svojim obaveza. Sve se snima. Nek se snima, pa ustani, brate. Nema goriva, nema goriva, ekipa. Nema goriva. Nema goriva. Ovo je već 70 na sat. Ovo je majko moja. Što auto nema goriva, nego ni kamion nema goriva, ekipa moja.
Jesmo naopak. Evo, stigli smo kod kamiona. Upalili smo ga da malo odradi. Sad sam sreo špeditera. Da malo ovo odzumira. Sad sam sreo špeditera, kaže, ne znam ni ja dok li smo, evo ja došao kada vidim. Pa eto. Hajde, nadam se da će ovo biti bar da jedno 10. Pa eto, plafon do 11, majka mu stara. Vidjet ćemo sve. Ništa, eto, družimo se danas, idemo na istovar, pa ako bude utovar, idemo na utovar, snimću vam malo istovar, utovar, eto, da znate, evo vidite problema, kako lako upadete u probleme i u ove gluposti, što se tiče carine, juče se nešto iskomplikovalo, ne znam ni ja šta se iskomplikovalo, uglavnom nisu mi završili carinu juče. Kao što sam rekao, kamion stoji tu od, vidi ovo mi je ostalo otvoreno. Od subote, evo, 72 sata i 54 minute. Evo. Na terminalu sam ovdje. Znači, nije se pomakao kamion. 72 sata smo tu. Ne znam šta je problem, pitat ću danas kad budem išao papire. Mislim, nema, papiri su kod mene svi. Nekad budem uzmo izlaz ovdje. Carinski terminal, ja mislim da ćemo morati platiti još 40 maraka za današnji dan. Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta će biti i kako će biti, šta da se radi. Kako nam je, kako nam je. Nije da je dobro što smo ovdje zaglavili, ali svakako, eto, i nemamo utovara za Volkswagen, nismo jučer trebali tovariti jer nije bilo robe, nije bilo spremne robe. Danas će javiti do 10, hoće li biti spremna danas roba ili eventualno sutra. Opet krećemo na pol sedmice, nije dobro jer nas vikend fata opet negdje gore. Ali evo, opet smo odmorili, opet kod kuće, hajde, već smo od subote smo tu, hajde, naračunam što sam došao ovdje u petak u 2 sata na večer, jer ne znam što, nije nikog ni bilo ovdje u petak da mi otvori, vjerojatno su spavali, a ja nisam htio da sviram radi ostalih kolega ili da izlazim iz kamiona da budim čovjeka, nema veze, ali šta je tu, je uglavnom, eto, tako nam je kako nam je, tako je ekipa moja, da danas se družimo uglavnom, pa ćemo vidjeti šta će biti od svega ovog i kako će biti. Nek malo odradi kamion, sipat ću gorivo negdje na petrolu, mislim ima u Logošć petrol, pa ću nasuti na petrolu jedno 100 litara nafte da imam do Šipova, samo da se prebacim, pa u Šipovo opet sipamo. Znate, standardna procedura, znači, standardna procedura. Šipovo, idemo po gorivo. I od Šipova idemo za Gradinu. Sve isto i gašić laganica. Vidimo se kasnije. Evo da snimimo malo naše vrata Adu. Iako ne znam da ga mi snimamo, ali moramo ga malo snimiti. Gledaj, Adam, gledaj. Moću skonta da ga snimam. Neću. Ode, brat. Ode, bratina ekipa. A ja sam još tu, 11 sati, odnosno 20 do 12. Evo, kažu da će biti oko... Kažu da će biti gotovo oko 1 sat, pa eto, vidjet ćemo će li biti gotovo ili neće. Šta je tu, je ekipa, šta je tu je. Lagano sutra tovarimo, uglavnom, sad sam dobio informaciju da sutra tovarimo i onda ćemo sutra lagano uz kotare. 8 sati je utovar, pa ali danas naravno snimamo, kao što sam vam rekao, istovar, malo se družimo i to je to, pa se vidimo da u sutrašnjem videu, ali naravno vidimo se kasnije. Evo, veliki pozdrav za mog brata Sanna. Budući!
budući youtuber ekipa. Sretno i čisti putevi, brate. Hvala, buraz moj. Znači, tako, dobro. Drago mi da ste upoznao, ej. Obavezno. Kiša počne. Dan, ali pozitivne riječi. To, je, brate, mnogo. Ajde, čuvaj. Vidimo se, brate. Sretno, brate. Svako dobro. Svako dobro. Vidimo se, brate. Ajde, vidimo se. Svako dobro. Evo ekipa, vidjeli ste. Dva dana terminala. 80 marončića. 80 marončića, ljudi moji.
šta je jadna net bila. Ja? Kargo partner ispala. Aj, Bože, sačuvaj, ljudi moji, čuj, moram na kapiju, dva. Gdje piše, ljudi? Kapija 1, kapija 2, teretni ulaz. Tačno piše. Eto, nisam gledao da piše. A ovdje je lakše da se uđe, ali eto, hajde. Sad malo moramo kružiti. Moramo se glupirati, ali šta je tu je, hajmo. Hajmo kružiti, nema veze. Nema veze, svakako se ovdje moramo javiti gospodinu. Kargo partner! Kako je? Hoću ovdje? Thank you.
mašeš li majstare moj? E moja ekipa. Gotovo ekipa. Možemo ići. Možemo ići odavde. To je najbitnije. Završili smo s istovarom. Sad ćemo sad da vidimo, pošto nemam goriva nikako, da onaj, da odem da naspijem goriva, moram bar nasut malo, a ne moram. Prije onaj sutrašnjeg utovara. Vidim sad kad dođem u obožar, raskačim i da idem da sipam gorivo. Evo, uglavnom smo završili s istovarom, što najbitnije. I sad lagan gaščić, hajmo. Kući. Kući, hajmo ekipa, dosta za danas od nas. Dobro se, pa se može izaći ovdje. Mislio sam onaj... I prošli put sam izaš ovdje. Bez kabel me zezaj ekipa, ne znam na ovoj vamo Vogošću Petrolu ima li onaj, malo mi nakrivo stoji kamera, nema veze. Ma ima veze, kako nema veze, ma da mi se to da bude pravo, sad sam ne dole oborio puno. Dok ispravim ovo, zaključa kameru, izbrisa ovaj, prekinu video, izvinite. Nisam opet ispravio, ali nema veze, aj bolje nek što je bilo. Evo neka gužva sad vamo, džabe. Eto. Eto da vaje. Neće vas ovdje ovako niko pustiti da se uključite ekipu. To možete zaboraviti. Sad još auto dozdu. Vamo ne mogu, nemam prostora da se ubaci. Ajde, šlepso na dozgo, zatvorit ćemo čitavu raskrsnicu. Ne, još ti se ubaciti, kakve ovdje katastrofe. Kod nas vam je najvažnije da oni imaju prednost, a to što vi treba da se uključite na cestu, to nema veze. Zato morate biti bezobrazni pa zatvoriti raskrsnicu i da se uključite ovako. Sad će meni prikolca virt nazad, ali šta ću ja? Jer nema druge ekipe. Nema druge. Drugačije se ne možete ubaziti, možete tu stajati sat vremena, ali nije bolje briga što se vi morate uključiti. Važno je da... Evo sad ovi 5, 7, 8 auta koliko je prošlo, on će pravo i vi se ne morate nikako uključiti vamo na cestu. Naravno, to je zato što niko ne razmišlja glavom, nego samo gledaju da oni prođu i svak misli na sebi u saobraćaju. Evo, uglavnom smo se onaj uključili, ubacili smo se. Vidimo se evo kad dođemo gore, malo da... Ma nema šta u stvari, ja ću sipat gorivo, raskaću kamion, otići nasud gorivo jer nemam goriva, ništa piše nula da imam goriva. ADBLU-a isto pri kraju ima, ADBLU mi ne treba. Vidjet ću sipat ili neću, ako budem sipao javit ću, ako ne budem
pravimo odjavu videa. Vidimo se kad dođemo gore. Raja moja, sutra ćemo sipati gorivo. Vidim da se može stati fino na benzinsku pumpu, ovdje petrolovu. Tako da, odo parkirat kamion i odo kući. Hvala vam evo što ste odgledali ovaj video. Nadam se da će vam se isti svidjeti. A mi ekipa se vidimo u drugom videu. Do tada, ugodan ostatak ovog predivnog dana. I sa Miške, samo pozitiva. Ćao!